Akcijaši više nekadašnjih brigada iz nekoliko gradova obeležili su u Jagodini 40 godina od radne akcije u Jasenovcu. Okupili su se brigadiri iz Beograda, Pirota, Vranja, došli su iz Kumanova da sa jagodinskim akcijašima evociraju uspomene na nezaboravne trenutke kada se širom bivše Jugoslavije radilo i gradilo. Jagodina imala 4 omladinske radne brigade, Rada Miljković, Svetozar Marković, Moša Pijade i Mila Mijalković. Mi smo se družili i večeras dođemo s jedne akcije, sutra idemo na drugu i tako dalje. Tačno je 40 godina kad smo bili u Jasenovcu sa omladinskom radnom brigadom Rada Miljković, a i sa drugim brigadom smo bili recimo na Kadinjušu sa Svetozar Marković, pa na Đerdapu sa Milan Mijalković i isto i sa Mošom Pijade. Znači, mi nismo pravili pitanje, bitno je da idemo na akciju. Dok su drugi odlazili na more, mi smo išli na akcije. Ne bih mogao da izdvojim ni jedno od 36 koliko ih imam. Sve su mi dragi i dan danas. Danas ćete malo evocirati uspomene? Nadam se. Nadam se, evo, baš većinu i ne poznaje, već godine su učinile svoje. Tako da, nadam se da će nam biti lepo i da ćemo se setiti toga šta je bilo. Pa da vide ovi mladi danas šta smo mi radili i kako. Šta biste im poručili? Pa ja bih im poručio da ponovo krenu našim stopama. Jer taj život koji smo mi imali, oni sada ne veruju. Neka probaju pa vidjet će. Hvala svim brigadirima koji su se odazvali. Imamo tu goste iz Beograda, iz Vranja i iz Makedonije. Hteo bih ovom prilikom da se zahvalim lokalnoj samoupravi koja nam je izašla stvarno u susret, jer bez nje ne verujem da bismo mogli ovo da organizujemo. Sa Jagodincima konkretno imao sam samo jedan susret na Kopaoniku sa Miroslavom i jedan traser je bio sa mnom na Ora Vukovar 85. godine. Koliko vam znače sećanja na radne akcije? 4 decenije su prošle od, evo kažu, Jasenovca. Pa vidite sad koliko znači. Znači mnogo. Znači mnogo. U jednom bukvalnom smislu rečeno, to je moj život. Pošto ja sam počeo sa radnim akcijama negde 76. godine i dan danas preko raznih tipova organizacije tih radnih akcija, da li su to volonterske akcije, ekološke akcije, bitno u kontinuitetu sam od 76. godine. To je bilo druženje, vidite slike od pre 60 godina, pa to je stvarno bilo druženje, lepota, rad, mnogo smo radili. Još smo neko brdo morali da obijemo kameni, tako da je to bio stvarno autoput Bratstvo jedinstvo. Najlepše sećanje moguće na mladost. Imali smo dobru zemlju koja je bila posvećena običnom svetu, a ne nekim umišljenim veličinama. Za svakoga je bilo mesta i svako je mogao da nađe sebe. Na taj dobrovoljni rad smo se prijavljivali, to je stvarno, nije mogao svako da ode na radnu akciju tada. Hoćete malo i da zapevate, ponovili ste gitaru? Hoćemo, da. Krenut ćemo sa našim akcijaškim pesmama. Čućete možda, evo. Idemo, jedan brigadinski pozdrav za Jagodinu, vaše domaćine! Za televiziju Kopernik koja vas predstavlja i koja će pokazati šta su akcijaši ex-Jugoslavije. ZRRHAVO! Zdravo, zdravo, zdravo! Akcijaši nisu propustili priliku da na kraju posete obiđu Jagodinski turistički kompleks, izletište Potok, Zoološki vrt i Akvapark.